Pozdrav svima, dobrodošli u novi video. Kao što vidite po naslovu, numerologija je ponovo naša tema. U pitanju je lični numerološki broj koji ste mi toliko tražili, toliko puta ste mi pisali da konačno krenem s njim. Evo, ja već obećavam ko zna od kada, ali evo, sad sam našla vremena i odlučila sam da to što pre snimim, to što znam da vas jako puno zanima i da jednostavno napravimo tu neku celinu. Znači, nakon ovog videa bit će još i bioritamski numerološki broj. Ja ću vam dole napisati kako se računa lični broj da biste mogli da na pravilni način računate svoj lični broj, da ne biste prosto grešili, zato što se puno pravi grešaka vezano za bioritamski broj koji sam već snimila i sad ovaj koji se zove lični, iako ga ja više volim zvati spoljni, ali dobro, pričat ćemo sad malo i na tu temu, zato što suštinski smatram da je bioritamski broj onaj koji nas određuje i koji prosto govori o našoj unutrašnjosti, dok lični broj govori o našoj spoljašnosti i kako nas drugi vide. Ali, ajde da krenemo ono što vas zanima, a to je tumačenje svakog broja ponosob. Ukoliko je vaš lični numerološki broj 1, znači kada ste izračunali i dobili broj 1, ono što ovaj prosto broj govori o vama, to je vaša spoljašnost, to je kako vas drugi doživljavaju. Kao numerološku jedinicu, drugi vas doživljavaju kao osobu koja je jako jaka, koja je jako sposobna, kojoj je sve u životu super, iako možda često baš tako i nije, ali prosto neko ste koji ima jako pozitivnu energiju, ko prosto jako puno, što se kaže, onako, diže druge ljude oko sebe, puno drugim ljudima oko sebe voli da pomaže, uvek je za akciju, ništa vam nikad nije teško, volite stalno da počinjete neke stvari, znači konstantno prosto volite da nešto novo pokrećete, znači bukvalno ste pokretačka snaga i za sebe i za druge, i tako je ono kako vas drugi vide. Veoma često umete da se umorite od toga, ali mislim da ste vi prosto tip osobe koja nema taj luksus u sebi, koji ne dozvoljava taj luksus u sebi da može da napravi pauzu, da odmori, da na neki način posustane, znači od vas se uvek očekuje, vi ste verovatno osoba koja vuče čitavu vašu, na primer, porodicu ili prosto možda nije tako takav osjećaj imate ili takav prosto udisak odajete, tako da suštinski taj aspekt govori upravo to o vama i to je ono što vi, i kada ste loše, to se ne vidi, drugi ljudi nikada ne znaju kad je vama loše, to što vi to sve držite unutra vezano za sebe. Ono što bih vas ja posavetovala jeste da vodite računa malo o svom zdravlju, konkretno aspektu srca, jer upravo to što ste tako uvek super, uvek ono sve super, a u suštini u sebi krijete jako puno nekih emocije i nekog niska nekog, da kažem, nekih, pa da, emocije, neke energije, prosto blokirate sebe i to se može odraziti na vaše zdravlje. Tako da to moj savjet je da toliko ne držite se u sebi, već da na neki način pokušate da se vi nekad nekome izjedate, nekom isplađete, da prosto nekada i vi tražite uslugu od nekoga, ne samo drugi ljudi od vas. Ukoliko ste izračunali vaš lični numerološki broj jeste 2, ono što je na prvi pogled što drugi ljudi misle o vama, to je da ste vi jako emotivna osoba i da ste vi možda čak neko malo i slaba osoba, vi to verovatno uopšte niste, jer prosto upravo taj bioritamski broj, to je prvi video koji sam snimila, govori kakvi ste vi zaista, ali drugi vas dosta doživljavaju kao neku vrstu emotivne osobe, osobe koja je dosta ranjiva, osoba koja nije toliko snažna, koja možda ne može sve sama, prosto doživljavaju vas kao osobu koja je jako dobra, koja je jako humana, nekad vas čak malo smatraju i naivnom osobom, pa je vrlo moguće da često nekada iskoriste tu neku naivnost u neku, ajde da kažemo, korist lične prirode. Suštinski, što se tiče aspekta fizičkog izgleda, vi ste tip osobe koji tako onako ne volite pretjerano puno da se možda doterujete, možda volite na neki način da budete opušteni, ili koliko se doterujete, volite deluje jako prirodno, tako da ste neko, da kažem, koji onako zaista deluje umirujuće na druge, i također ste tip osobe koji često ume da skriva svoje emocije, da prosto ne priča o njima, i vrlo je moguće da imate čak i problem da se emotivno otvorite prema osobama do kojih vam je stalo, znači da li je to partner, da li je to porodica. Porodica vam je jako bitna i to je, da kažem, za vas onako jedan baš
bitan aspekt. Takođe, osoba ste koja voli da stekne, pa vas zato mnogi nekad mogu smatrati da ste materijalista, ali niste, u suštini da to nije, jer upravo, da kažem, taj lični spoljni broj govori o tome, da kažem, da vi tako delujete, ali u suštini duše vi to niste, vi ste samo osoba koja voli sigurnost, koja voli stabilnost, koja prosto želi da stekne svoj lični novac i da zaradi za neka svoja zadovoljstva. Delujete često da ste osoba koja se, na primjer, odriče nekih svojih užitaka zarad drugih, što nije dobro, trebate, da kažem, tu neku malu dozu hedonizma da prebacite na sebe. I upravo, da kažem, ovaj aspekt govori o tome da ste neko ko je zaista onako baš dobre duše i koji je prosto uvek tu da pomogne drugima na uštrb sebe. Tako da, eto, u tom nekom segmentu malo povedite računa, malo više gledajte sebe. Ukoliko je vaš spoljni, ja volim da kažem spoljni, ali lični numerološki broj, broj 3, ono kako vas drugi vide, to je kao jako inteligentnu osobu, što vi verovatno zaista jeste, osobu koja sve može i koja sve zna, ili što je, volim da kažem, osobu koja je, ako ne znate, vi znate nekog koga zna, znači bukvalno ste nekog ko sve pomaže svima, koji je uvek tu s druge, i komunikacija vam je jako bitna, volite da pričate, volite da učite, volite da stičete nova znanja, da čitate, da se interesujete, zaista onako, da kažem, onako šarenolika i onako, da kažem, ove, jako kreativna i inspirativna osoba. Mnogi ljudi vole da komuniciraju sa vama, vole da provode vreme sa vama, uvek želite drugima da pomognete i čak se nekad malo i previše oslanjaju na vašu pomoć, što vam može biti neko mentalno dosta teško i naporno. Mnogi ljudi uvek smatraju da ste vi super, da ste uvek za neko druženje, u suštini vi veoma često to niste. Tako da prosto dodajete, da kažem, budi se s ljudima kao da je kod vas sve u životu potaman, sve super i vi ste uvijek tako lepi, nasmejani, sve, a u suštini naravno da to nije tako, uvijek imate dobar savjet za druge, veoma retko sebe posavetujete dobro, u smislu da ste nekad previše grubi prema sebi, tako da eto, malo to trebate da promenite. Volite putovanja, volite druženja, volite zabavu, volite, znači bukvalno imate neku tu, da kažem, detinju dušu koja u stvari vama buri sve te, ne kažem, da lepe momente, akcirati, da kažem, na komunikaciji, na dobroj komunikaciji, tako da nekad možete delovati nekom arogantno ukoliko vam se ta osoba ne svidi u tom nekom komunikacijskom momentu, što apsolutno ne treba da vas zanima, vi ste vi, bitno je da je vama dobro, naravno, mislim, nećete nikad gaziti preko mrtvi da bi nešto svoje postigli, niste taj tip osobe, ali prosto trebate da gledate sebe i da šta vam prije, pravite selekciju osobe koje vam prijaju tu s osobom koje vam ne prijaju, nisu tu, i da jednostavno budete lično vi sami zadovoljni sa svojim životom. Numerološki broj 4. Ono što je interesantno vezano za ovaj aspekt upravo govori o tome da vas drugi ljudi vide kao jako strogu osobu, kao osobu koja je jako kruta, koja nije pozitivna i tako dalje. Suštinski to nije tako, to je samo na taj prvi pogled. Zato ja kažem da je taj lični broj suštinski ono što kako nas drugi vide, a ne ono što smo mi u dubini duše zaista. Upravo taj, da kažem, aspekt govori o tome da ste vi neko, da kažem, koji je jako ozbiljan i odgovoran i jeste prosto osoba koja je sigurna i koja je pouzdana, na koji se mnogi oslanjaju, ali niste tip osobe koja je arogantna i koja je, da kažem, na neki način je tako, da kažem, drvena. Mislim da je samo problem što vas ljudi prosto potrebno je vreme da puste neko u svoj život i da nekome, da kažem, date taj, da kažem, moment da vas upozna kako treba. I da jednostavno, da kažem, stekne neko pravo mišljenje o vama. Rekla sam, izuzetno ste odgovorni, posvećeni, vredni ste, radni ste, čak delujete ponekad i previše stabilno da kažem da drugi ljudi toliko žele da se oslone na vas. Ova je problematika kod u ženskim numerološkim postavkama. Kada ste žensko, imate četvorku kao taj lični broj, to govori da je često cijela kuća na vama, da je sve na vama, da je porodica na vama, da se često partner jako puno oslanja na vas. Tako da ta četvorka nije baš slabna u tim ženskim horoskopima, ali to je u principu jako i dobro da biste se vi na neki način da biste shvatili, da to je ovo sada snimam, da ne treba da bude sve podređeno drugima, da ne trebate da budete žrtva drugih ljudi, da prosto trebate da gledate malo iz sebe. Takođe, ovaj aspekt govori da i vama sve nekako malo u životu teže ide i da vi nešto morate sve da postignete iz više puta. Tako da, eto, upravo u principu ovo daje malo teže okolnosti, ali ono što je jako bitno, daje kvalitetne okolnosti.
realnosti, da na kraju krajeva vi dobijete sve što želite i da sve to bude dugotrajno kvalitetno. Znači, vi ne volite površne odnose, ne ulazite iz veze u vezu, znači volite kvalitet i isključivo samo kvalitet. Tako da, eto, toliko o vašem numerološkom broju 4. Numerološki broj 5. Ovo je jedan, da kažem, jako interesantan numerološki broj, zato što upravo ova petica daje totalno drugačiju sliku drugim ljudima nego što je to zaista tako. Zbog čega? Peticu ja lično vezujem za Jupiterov broj, mnogi ga vezuju za Merkurov, ali po meni je to Jupiterov broj, jer to su osobe koje vole da putuju, vole da uživaju, hedonisti su i na neki način tako drugima i deluju. Međutim, ovde je problematika kada je taj vaš spoljni broj 5, da vi tako drugima delujete, da često kod vas nije tako. U kom smislu? U smislu da, na primjer, je mnogo bolja postavka da vam je bioritam, to je da vam bioritetski broj 5, ali pošto, da kažem, prosto nije, ovaj aspekt govori o tome da ste vi neko ko često deluje da je sve super kod vas, da je sve sjajno, bajno, da je kod vas neko sve divno i vi volite da osjećate takve utjece, da je u stvari sve tako, ali suštinski veoma često tu postoji osjećaj, da kažem, neke patnje, nekog trpljenja koje nužno nije dobro. Savet za ovu peticu jeste da se apsolutno opusti, da živi život punim plućima, da ne trpi stege, da jednostavno ako vam nešto nije okej, ako vam nešto ne prije, da to apsolutno kažete, da to prosto presječete, da niko ne držite u sebi, zato što upravo ovaj aspekt može doneti problem sa zdravljem, konkretno možda respiratornim organima, disanjem, problem, da kažem, sa nekim, da kažem, onim paničnim, na primjer, strahom ili tako nekom depresijom, tako da nemojte trpati stvari pod tepih, nemojte delovati da je sve super bajno, a nije. Ukoliko nije, to menjajte, nemojte o tome ćutati. Uvek ste tu za druge, jako ste dobar čovek i zato, kažem, drugi smatraju da je vama sve super i da uvek mogu da vas povuku za rukav, da vas pitaju šta im treba, da vas iscimaju šta im treba, a u suštini vi veoma često niste dobro, a deluje te drugima kao da je sve super. Tako da nemojte se ustručavati, budite ono što jeste, napravite svoj život maksimalno kvalitetnim, jer petica treba da živi i da uživa i jednostavno nemojte nikako biti neko ko je sklon da bude žrtva drugih ljudi. Znači, prosto prvo gledajte sebe, pa tek onda sve ostalo i kada je vama dobro, bit će svima oko vas. Ukoliko je vaš lični spoljni broj broj 6, vi ste tip osobe koja je generalno neko ko jako lepo izgleda, jer ovo kaže se za te šestice su zaista onako najlepši. Ja stvarno znam jako puno ljudi kojima je taj spoljni broj 6 i koje su zaista jako harizmatične, jako lepe, neobične lepote, izuzetno atraktivne za suprotan pol, tako da zaista onako jedan lep aspekt. Osoba ste koja je vesele prirode, koja je zaista jako draga svima, puno ljudi vas voli, puno ljudi voli da se druži sa vama, osoba ste koja voli zabavu, koja je hedonista pre svega, koja voli da uživa u životu, svim životnim radostima koje upravo taj aspekt donosi. A takođe, ova Venera upravo vama govori da ste jako zaljubljive prirode, pa se često dešava da se po više puta zaljubite i da im je ljubavni život, da kažem, u mladosti problematično, to kao kasnije im, da kažem, posle tamo 30. godine postaje kvalitetan. Često govori o tome da jednostavno vam, da se na vama fizički vidi kada niste emotivno ispunjeni. Znači, da je to ono, da kažem, što drugi jako lako primete, da ne možete da sakrijete grimasu kada ste nezadovoljni, da ne možete da prosto sakrijete da ste neraspoloženi, tužni ili možda da vam je ljubav neuzvraćena. Tako da, šta god da mi je u životu dobro, ukoliko mi je dobar posao i zdravlje, imate i novca i prijatelje i sve, ukoliko ste emotivno neispunjeni, vi se osjećate, da kažem, jako prazno i to je jako bitan segment vašeg života. Znači, vi svoju suštinsku sreću nalazite kroz ljubav prema partneru, prema porodici, prema deci i tim nekim, da kažem, sitnim svakodnevnim uživanjima, dobroj kafi, dobrom ručku, vinu, nekom kraćem putovanju ili svemu, da kažem, ili svemu tome zajedno, tako da, eto, suštinski lep aspekt i jedan jako lep broj.
ukoliko je vaš lični spoljni broj 7, vi ste osoba kojima drugima deluje jako neobično, izuzetno ste kreativni, inovativni ste, volite da se obučite drugačije, volite da imate nešto neko drugi nema. Moda može biti veoma, da kažem, ono što je vama bitno i prosto volite ćete da pratite te trendove. Ne volite kliše, ne volite stege, ne volite sve što je po PS-u, prosto volite slobodu, volite život, volite da uživate u životu, živite punim plućima. Jako ste dobar psiholog i terapeut, veoma često za mnoge osobe oko vas. Samim tim, vrlo je moguće da drugi ljudi u vama, da kažem, nekada previše traže slamku spasa i da se nekada tu previše za drugi u odnosu za odnosu na sebe, u odnosu da za sebe, znači suštinski nekada čak možete svoj sopstveni život žrtvovati za druge. Volite da budete sami, volite da se osamite, volite prosto da nekad imate vreme za sebe, nekad vas neki ljudi mogu smatrati čudnim i da ste prosto nekad asocijalni, ali to nije tako, vi ste samo zaista osoba koja je jako psihički aktivna i koja non stop nešto razmišlja i na kraju krajeva ste, da kažem, prosto osoba koja voli da odmori mozak od nekih, da kažem, drugih dešavanja. Često vam se u životu dešavaju neplanirane stvari, život vam nekad može biti zaista pravi roller coaster i neko ste ko može imati taj osjećaj, da kažem, da stalno da neki tu, kako bih rekla, da stalno nešto napeto, da stalno neki stres, stalno nešto dešava, ali koliko god vam to nekad smeta, prosto je osoba koja ne bi mogla da funkcioniše u nekom dosadnom, mirnom životu, jer vi volite uzbuđenje, volite dešavanje, volite život. Tako da, konkretno gledajući ovaj aspekt, upravo govori vam da ste vi neko, da kažem, koji je jako specifičan, ne može svako da vas razume, ali vi možete da razumete sve. I ono što bi bio moj savjet za vas, jeste da ponekada gledate prvo sebe i da prvo sebe postavite na prvo mesto, pa tek onda druge ljude. Ukoliko je vaš numerološki spoljni, to jest lični broj 8, vi ste jedna jako posebna osoba, izuzetno ste inteligentni, jako ste komunikativni, posjedujete izuzetnu moć da bukvalno uradite sve što želite, jako veliku snagu. Ono što je jako dobro da imate jako puno bitnih ljudi oko sebe, ljudi koji stoje uz vas, tako da vaša klauzula može biti da su kontakti sve, a to zaista suštinski u životu tako jeste. Imate tu neku, da kažem, prodornu inteligenciju da neke stvari vidite mnogo pre drugih, da mnogo brzo kapirate neke stvari i da imate jako veliku moć ubeđivanja drugih ljudi. Ne volite to da radite, prosto ste osoba koja voli da se drugi ljudi shvate na svojim primerima, ukoliko naravno ne žele vaš savjet, znači niste neko će nekoga forsirati, ali imate jako veliku tu, da kažem, moć, što je volim, kažem, magijsku, da prosto drugi ljudi zaista vole da vas slušaju. Ljudi vole da su u vašem društvu, vole komunikaciju sa vama, jako ste mudri, pa mnogi ljudi zaista mogu da nauče od vas mnoge stvari. Tako da upravo ova osmica koju vi postoji zaista daje, da kažem, tu neku moć. Znači sve što želite, upravo to uvek možete i da ostvarite. Ono što je, da kažem, malo problematično kod vas, to je što ste vi u suštini jedna osoba koja je jako emotivna, ali te emocije ne voli da pokazuje javno. I često se dešava, ono što bih vas ja posavetovala, jeste da vaše fizičko zdravlje ne trpi zbog vašeg emotivnog. Tako da jednostavno emocijama pričajte, nemojte da držite sve u sebi, nemojte biti onako, da kažem, na neki način da se ustručavate, prosto da pričate o nečemu što vas muči i da tražite, da kažem, pomoć drugih ljudi, nemojte uvek biti tu za druge, nego nekada, jel, da kažem, budite i za sebe, prosto nemojte samo da forsirate, da kažem, to da ste vi tu za druge, da je s vama sve okej, a da drugi, jel, da kažem, nisu tu za vas. Tako da, eto, to je jedan, onako, da kažem, kraći savjet za vaš numerološki broj 8. Ukoliko je vaš spoljni lični numerološki broj 9, vi ste, ja volim da kažem, viši tip osobe, prosto osoba, da kažem, koja posjeduje jako veliko znanje, jako veliku mudrost, osoba ste koja voli život, koja voli da putuje, koja voli nova saznanja, koja voli stalno da uči, da radi na sebi. Zato ste inteligentni, mnogo neke stvari vidite, da kažem, drugačije od drugih ljudi, prosto mogu da kažem da ste futuriste u tom nekom smislu. Iako ste u dubini duše čak i sanjari i
emotivni život je jako važan za vas, ali često ume da na neki način strada, karijerista ste i volite prosto da radite i nekada umete da zamenite privatni, to jest emotivni život sa poslovnim životom, tako da to u tom nekom smislu bi trebalo da malo povedete računa da ne zanemarite emotivni život, jer je on u suštini kod vas jako bitna stavka. Dešava se kada vam emotivni život nije baš najsjajniji, da se upravo okrenete poslu i da se tu u toj dubiozi zaboravite i da na neki način taj neki moment emocije u sebi isključite, zato što se u suštini jako emotivni skloni da patite i jako vas lako neke drugi može povrediti. Iako drugima delujete da je sve kod vas super i da je sve, da kažem, kako treba, kod vas često ta tako nije. Ovo je broj koji zaista može sve, broj, da kažem, koji jako puno voli da sanja, da mašta, koji svoje snove i ostvaruje. Velika sreća se kod vas što i nalazi van okvira vaše zemlje, tako da često te devetke su sklone da odu negdje u inostranstvo, da tamo nađu svoju sreću, veoma često rade negdje daleko i ovo je, da kažem, generalno zaista daje uspeh van svog mesta, barem ako ne van svoje zemlje, van svog mesta. Tako da svoju, da kažem, i neko zadovoljstvo nalazite kroz, da kažem, učenje nekih stranih jezika, kroz putovanje, kroz sve što je vezano za nešto što je strano i nešto, da kažem, što je novo, jer ne volite klauzule, ne volite sve što je monotono, ne volite ono što je, da kažem, klasično, volite nešto što je novo i generalno ste osoba koja može u vašem društvu nositi neke inovacije i možete čak biti osoba koja je onako omiljena među drugim ljudima, baš zbog toga što ste, da kažem, tako nekako specifični i inovativni. I to bi bilo to što se tiče numerološkog ličnog, to jest spoljnog broja. Nadam se da ste uživali u ovom videu. Ukoliko vam se video sviđa, vi ga lajkujte, šerujte i subscribeujte. A mi se uskoro vidimo u nekom novom videu.